Poznata TV voditeljka Dea Đurđević postala je prepoznatljivo lice kada se pridružila ekipi jutarnjeg programa televizije Pink. Nakon 5 sezona na ovoj televiziji, šarmantna voditeljka svako jutro sa osmehom budi gledaoce širom Srbije. Koliko je teško ustajati pre svih, a biti nasmejan, pitali smo Deu, koja je dojuče odmarala u hotelu Tonanti. Dobar dan i hvala što ste me pozvali i zaista sam zadovoljna što nam interesuje vašu televiziju i negde baš lepo i kolegijalno. Teško je ustati, 6 godina radim jutarnji program i nisam se navikla da ustanem uopšte, još uvek. I prvih 15 minuta je tišina kad se probudim, pa onda te kreće normalan život i funkcionisanje, ako se to može nazvati normalnim u 5 ujutru. Ali kad voliš svoj posao, valjda se sve to negde zaboravi i anulira. Negde, i mislim da su teže pripreme za taj jutarnji program nego sam jutarnji. U momentu kad ja kažem dobro jutro, gledajte na ovo jutro, ja sam već završila posao, onda kreće uživanje. Ali sam se ovde bar naspavala, ovde u Tonantiju sam se tako lepo naspavala, tako sam se lepo odmorila, onda se probudite, pa imate onaj providni stakleni prozor što ja obožavam, sunce. Da, ovo je dobro da se malo restartujemo svi od sutra, opet kreće jutarnji sve iz početka. Pripreme za jutarnji program traju 24 sata dnevno, čak i dok odmara. Najteže je, kaže poznata voditeljka, pripremiti se kada u goste dolazi predsednik. Mi se pripremamo 24 sata, iskreno, ja sam non stop na telefonu i onda znam da se kaže dobro, hoćeš li se skloniti više od tih ekrana. Ja sam sad ponela laptop i tablet i ja sam stalno negde, pratim sve što se dešava, ali opet mora da se pripremi i stvarno je najteže pripremati kada dolazi predsednik, jer je on toliko upućen u sve da tebe možda bude sramota da ne budeš ili da budeš malo, a uvek si manje upućen jer je on čovek koji drži pod kontrolom sve. I onda negde imaš stalno neki zazor da li dovoljno znaš o temi o kojoj govoriš. I mislim da se i tu razumemo kao koleginice. Kogod da dođe, ti uvijek razmišljaš da li dovoljno znaš, ali mi imamo dobar tim. I onda, pošto 4 sata traje live program, moraš da imaš sve napisano i na papiru, i u prompteru, i svuda, jer je koncentracija nešto što nestane s vremena na vreme i zato je dobro uvijek i da bude par koji vodi. I odavde pripremam program, može sve, imamo telefone, imamo Skype, sve je u redu, znači sve može i na video poziv da se pripremi program, tako da bez greške je sve. 7. februara prošle godine njen život potpuno se promenio. Deu Đorđević, voditeljku jutarnjeg programa, udario je autobus i otkinuo joj ruku. Ja sam bila 2,5 mjeseca u intenzivnoj nezi, sama, sa povredom ruke, srca i pluća, karlice, kičme, paraliza nogu, hematomi. To je stvarno bilo 21 operacija, non stop u sali, van sale, 3 kliničke smrti. Da li sam živa, nisam živa, 80%. Stvarno vremena sam ja bila više mrtva nego živa, da se ne lažemo, tako je bilo. Ali negde se sve boriš i negde to prolazi drugačije. Drugačije razmišljaš, jer meni nikad nije palo na pamet da ću da umrem. Ja sam zaslužila da živim i treba da živim. Stalno sam se borila, bila sam sama u toj sobi, niko nije smeo da me poseti zbog infekcije. Bila smo u tom delu za transplantacije koji je stvarno sve u staklu, stvarno izgledaš kao ogledni miš. I svi ti se javljaju i svi ti mašu tako preko i kako ko dođe da te bocne. Prvo sam primala morfiju, imala sam morfiju i svaka 4 sata sam primala nešto protiv bolova u vrat. Onda dolazi taj moment kad ti treba da ustaneš i shvatiš da ti ne možeš ništa. Ti treba dan i po da sedneš, pa onda ustaneš. E, to su teške borbe bile. Kad sam ustala prvi put, ja 50... Pamtiš sebe pre saobraćajne nesreće. Ja sad imam 53 kile i ja ustajem sa 90. Bez pola kose, bez obrva, bez trepavica. Ljudi, ovo nisam ja. Nakon 21 operacije i mnogo terapija, Deja je imala i pomoć psihijatra. Osim toga, najveća pomoć stizala je u vidu podrške porodice, prijatelja, kolega i gledalaca. Veliku pomoć u procesu oporavka doneo je i povratak na posao. Imala sam dobrog psihijatra, još uvijek imam psihijatra. Imala sam jak posttraumatski sindrom, neki visok stepen. Sanjala sam, onda sam se u trenucima prebacivala i vraćala se. Ležim normalno i onda samo odjednom vidim autobus, vidim sve. Vidim mesto zločina, što ja kažem. I to se vremenom prevazilazi. Taj moment je bio onako težak, ali sam jedva čekala se vratim na posao. Ja sam posle 6 mjeseci došla da radim prvu emisiju, jer sam morala nečim da se preokupiram. Nakon kratkog odmora u Vrnjačkoj banji u hotelu Tonanti, poznata voditeljka obećava da će se ponovo vratiti. Ovde je prelepo.
Ovde je stvarno, prvo što hotel izgleda prelepo, ja volim, ja sam esteta, ja volim da to meni na oko sve izgleda lepo, vrlo su prijatni ljudi, udobne su komforne sobe i pritom stvarno je kao na moru. Ja imam trenutno sobu, to je tako mi zapala, da gledam na bazen. Ja volim kad se provodim da sve to bude otvoreno, da gledam na bazen. Za minuti je centar tu, mislim stvarno samo se spustiš, ne treba ti nikakvo prevozno sredstvo, perfektno. Pritom je sunčano, sjajno. I mislim da će i zimi ovde biti dobro. Mislim da je ovde sjajno zimi, to sam baš pričala, 365 dana rada banje je savršeno. Pritom ona izgleda perfektno, hotel je tu i zimi je. Mislim da je ovo dobra destinacija i da se prezimi. Pogotovo sad kad je doba korone. Ovde se poštuju sve epidemiološke mere, koliko sam videla, inače zaista ne bi došla da nisu sve epidemiološke mere na snazi. I to mi je fenomenalno. Mislim da ovde može i da se zimuje i hvala Bogu da to mogu da kažem za neku banju i za neki hotel. Dea Đurđević rođena je u Beogradu 19. jula 1992. godine. Završila je prvo ekonomsku školu, a zatim Fakultet političkih nauka, smer žurnalistika. Nakon toga upisala i završila master studije na Fakultetu za državnu bezbednost.